I evo ga novi video, znači odmah iz jednog u drugog, dobrodošli novi video, podržite ga svi lajkom i subscribe-om, ko je hajpan da vidi dolarov locker od 10.000 evra, locker od 10.000 evra se zove fazon, dolar puko 10.000 evra na Fortnite, bravo, propao. Ništa, ulazimo u Fortnite i gledamo sve skinove prvo što imamo, prvo ćemo gledati, u stvari, ajde, nećemo prvo skinove gledati, prvo ćemo pikekse i backblingove gledati, a onda ćemo skinove, ali ne znam kojim redom ćemo ići novo, ajde da počnemo u svakom slučaju. I evo ga novi video, znači odmah iz jednog u drugog, dobrodošli novi video, podržite ga svi lajkom i subscribe-om, ko je hajpan da vidi dolarov locker od 10.000 evra, locker od 10.000 evra se zove fazon, dolar puko 10.000 evra na Fortnite, bravo, propao. Ništa, ulazimo u Fortnite i gledamo sve skinove prvo što imamo. Prvo ćemo gledati, u stvari, ajde, nećemo prvo skinove gledati. Prvo ćemo pikekse i backblingove gledati, a onda ćemo skinove, ali ne znam kojim redom ćemo ići novo, ajde da počnemo u svakom slučaju. Ja sam ovdje već pripremio sliku da ne možete odjednom sve videti, samo ono što treba da vidite i to redom. Ajde, prvo ćemo, da, prvo što ćemo pokazati je sa kod dolar GGC da koristite, vidite ga od ovom uglu. Prvo što ćemo pokazivati, eci peci pec, ti si mali zec, a ja mala prepelica, eci peci pec. Prvo, pikekse, okej, idemo pikekse, ima dosta, idemo redom. Imamo ovaj pikekse Galded, ne znam da li je ovo fazon, čekaj da pojačam zvuk sada, da čujete i zvuk pikeksa jer je to bitno. Ne znam da li je ovo Battle Pass, valjda? Valjda jeste. Ovo znam da je Battle Pass. Ovo je isto Battle Pass, valjda. Ovaj pikeks bruka izgleda, znači mnogo mi se sviđa kako grmi. Aj, dobro se čuje. I ovo je isto fazon kao Iron Man, nešto, plazma seče. Drugačije je dosta zvuk. Ovo je pikeks fazon, ne može da mi stane ovde, brate, koliki je. Dobar je. Imamo pivo. Ovo sam dobio gift. Imamo ovaj pikeks koji menja. Ali tek dolaze dobri pikeksi. A ovo su fazom sve battle passovi, evo nešto. Sada bi ovi glajdi trebao da nešto obljuje vatru, neko, nemam pojma. Da li ste spremni za ovaj pikeks? Ako ste spremni za ovaj pikeks da ga vidite sada, spremite se da ga vidite sada, jer nije bilo koji pikeks. Da li ste spremni? Ne, prvo lajkajte video i napišite u komentar spremni smo. Ajde, sačekat ću. Napišite u komentar spremni smo. Za sljedeći najjači pikeks. Vučke, Vučke gleda, Leksa pozdrav. I Minty pikeks. Čuje se kao pajserom kad udariš u katanac da obiješ banku. Mislim, katanac na nečemu, da ima para. To je bio Minty pikeks, braći. I onda posle njega ide ovo neko govno vrti, neki motor, nešto. Imamo ovu ciglu. Ovaj blok ovde da udariš nekog u glavu da ga ubiješ. Imamo Vox, podsjeća me na Marka Sandraka. Onda imamo ovaj pikik žuti, mnogo volim da ga koristim u Zauru. I ono, onaj zlatan skin, sve žute skinove. Ovaj pikik ne znam da sam nekada koristio. Ovaj znam da jesam. Ovaj pikik sam dobro dođe u zonu, onog, oni crni skin sa glavom što ima broj 8. Još neka cigla, brate, faza, ono, ovaj pikeks me podsjeća, viš što ima smiley, me podsjeća na telefon Motorola pre mnogo godina, a ovaj pikeks mi je gift of Orgus. A Minty mi je gifto, mi je dao Kromraki kad smo mu radili reklamu. Ovaj pikeks također sam dobio gift, ne mogu se setim od koga, ali brica, braćo. Bruka pikeks, ima dva noža ovdje, jedan ovdje, baš bruka. Onda imamo ovaj pikeks sa crveni nešto gori. Ovaj pikeks dajem najvis. Valjda je ovo bio gift? Ne znam, brate. Ja mislim da jeste. Ovo je bio gift, da. Dobro se čuje. Bruk izgleda. Baš mi se sviđa. Crveno, zlatno, žuto. Ovo je battle pass, čini mi se. Nešto. Ovaj pikeks također je tu. Ima više stylova. Ovaj pikeks je također tu.
Polo piki sa ne znam odakle mi je. Ovo je valjda Battle Pass, nemam pojma. Ovo je kada vadim eksere i sečem glave ljudima. Ovo mi je kada spremam salatu. A ovo mi je kada koristim i pečem viršle da jedem kobaje, vidite. Ovaj pickaxe mi je također kad se bavim kuvarstvom i onda kuvam, pečem jaja da se ne zalepi i to. Onda imam ovaj pickaxe. Više stylova. Imam ovaj candy, šta god da je, kako god da se zove. Imamo ovaj pickaxe, ali sljedeći pickaxe koji dolazi je bruka. Svi napišite sad u chat šta mislite koji je pickaxe. Samo trebate da znate da je OG i try hardna. I da se čuje ovako. Zik, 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 zik. Ko pogodi koji pickaxe sljedeći dobije 100 evra. I sljedeći pickaxe je Reaper. Suk. A, pogrešio sam, ne čuje se tako, čuje se zuk. E, bre, ide. Gde si bre, ide gas bre, Adel, moj brat, dobrodošao na Instagram live stream dok snimam ovaj video. Reaper pickaxe, imamo ovo da farbamo, kao što vidite. Onda imamo ovaj pickaxe sa više boja, nije loš, ovo je dobar, nije loš. Imamo lamicu. Imamo ovaj pickaxe. Imamo Shooting Star Craft, valjda, to je ono kometa kad je bila pala. Imamo kukija valjda, ovo je bilo besplatno. E, ovo ni ne znam di imam bre, to prvi put vidim. Što, neka čokolada pada fazan, bomba. Neko znam šta je ovo. Čuo se sranje teško. Ali sad ovi pikek što dolazi. Ovo isto dobro pikeks. Ovi pikek što dolazi je također bruka. Jedan od mojih omiljenih. A to je, šta mislite u komentar, koji je? Vjerojatno niko neće ni pogoditi, džabe pišete. Spectral Legs, braćo, s ovim drvetom buđajim, ali sija. Vidite, ovo je Milky Way galaksija, mi smo na ovoj planeti, evo ovo i ovdje, vidite. Evo je, to smo mi tu. Spectral Pickaxe, braćo, vrlo lepo izgleda. Čak i što je drveno. Ovo mi je gifto Scar. I ovdje imamo dva, može se menjati style kako izgleda. Može plavi i crveni. Joj ne, izašao sam iz pickaxe, sad moram iz početka. Imam ovaj pickaxe, ovo sam dobio skoro gift, ne znam da li od Musa, od koga. Stvarno se ne sjećam. Ali mi je drag pickaxe, ovaj pickaxe mi je također drag, mnogo. Baš mi lepo izgleda. Onda imam ovaj pickaxe. Onda imam ovaj pickaxe. I čuje se dobro i dobro izgleda. Ima bombu dole fazan. I ovaj nije loš, ima više stylova. I ovaj bruka izgleda, mnogo mi se sviđa. Ček si dobro čuje. Ovo fazon kad popravljate kola, nemam pojma. Ovaj pickaxe me podsjeća na bananu. Imamo tortu, braćo. Znači, tek sam sad provalio da ovo velika viljuška i torta. Tek sam sad vidio ovaj deo. Do sad sam uvijek gledao tortu, fazon. Tadija, pozdrav, brate. Snimam video za YouTube, pa ne mogu sada pričati. Ono, mislim ući u call s tobom. I ovaj pickaxe mi je također drag. Radimo locker review. Ovaj pickaxe mi se mnogo sviđa, dobio sam gift. I ovaj sam dobio gift. I ovaj pickaxe nije loš, ovaj valjda bilo free. Onda imamo ovaj pickaxe. Onda imamo ovaj pickaxe. Onda imamo icebreaker pickaxe. Ne znam da li sam ga nekad koristio. Ovi pickaxe sam mnogo koristio, mnogo mi drag zaleđen. Dođe, kaže riba, kako može led jebat? Pa može, evo vidi. Zalediš ga ovako i jebe. E, onda imamo ovaj pickaxe. Obrat, izgleda kao, nemam pojma šta je ovo, klima. Ovi pickaxe isto nije loš, ako mene pitate. Bližimo se kraju. Ovi pickaxe je bruka, ovo sam dobio od brata Muse. Hvala Musa na giftu. Još jedan pickaxe za hranu, vi znate svi da sam ja kuvar. Ovi pickaxe je dobar. Lepo izgleda i mislim da je košta 500 V-Bucks-a, ne znam. Imamo ovaj čekić, ne znam odakle mi je. Valjda Battle Pass bio, nemam pojma, ili sam ga dobio kao gift. Ovaj pickaxe mi se također sviđa, dobio sam ga kao gift i košta samo 500 V-Bucks-a. I baš je bruka ceo kako izgleda dozdole, sve je uklopljeno lepo. Ovaj pickaxe neki, brate, ovaj valjda free bio. Ovaj pickaxe imamo. Imamo ovaj pickaxe, braćo. Dobro izgleda, Champion, sviđa mi se što piše Champion. Nice, ovo će mi možda biti najomiljeniji pickaxe sada. I default pickaxe, i to je to od ovog shopa, braćo. Mislim, item review-a. Lajkujte video.
Lajkujte video, ja se nadam da ćete doći pogledati moj item shop preview skinova, ovo su bili pikeksi, sledeće što idu skinovi i to će biti nešto najbolje jer skinovi su mnogo bolji od pikeksa, tako. Dođite i na taj video i da ga vidite zajedno sa nama. Ja vas sada sve pozdravljam, ljubim, podržite ovaj video lajkom i subscribe-om, jel tako Instagram, jel tako Stevane, želim svi da ostavite komentar na videu i lajkajte ga i pogledajte sve reklame da zaradim pare i koristite Sako dolar GG za free reklamu sada. Tako da, to je to, ljubim vas dolar, reši još jedan video i vidimo se u lajvu. Ovo dva videa sad idu sa spreme pa se vidimo vrlo brzo uskoro. Ćao ljudi, ljubi dolar, ćao.